Vladavina prava, normalizacija odnosa sa Prištinom. To su teme o kojima ćemo danas pričati. Posvećenost zajedničkim evropskim vrednostima i usklađeno sa zajedničkom spoljnom politikom Evropske unije odrediće dinamiku daljih pregovora o članstvu Srbije u Evropskoj uniji. To stoji u godišnjem izveštaju o Srbiji koji je juče osvojio spoljnopolitički odbor Evropskog parlamenta. A Vladimir Bilčik u izveštaju navodi da je Srbija jedina zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji. Pregovori o pristupanju Evropskoj uniji mogu da se nastave samo ako Srbija uskladi svoju politiku sa politikom Evropske unije. Antonio Guterres podneo šestomesečni izveštaj o Kosovu i Metohiji. Ukrajinski i kineski predsednik razgovarali telefonom. Imali pravednog i održivog mira u Ukrajini? E, o tome u predstavljanju štampe razgovaram sa Ljubinkom Milinčić, glavnom i odgovornom urednicom Sputnik Srbija i Zoranom Vuletićem, predsednikom Građanskog demokratskog foruma. Oni su gosti u Ranka. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Pa ja sam našla. Svalite. Svalite, dobro jutro. Ajde prvo da krenemo od ovog izveštaja. Šta nam se zamera i jesmo li šta od prošlog ispravili? Zameraju, ako mene pitate, zameraju nam se iste stvari koje nam se zameraju u godinama, ja bih rekao i decenijama. Ništa od toga nismo ispravili, samo smo još multiplikovali postojeći nasleđene probleme. Tako da, mislim, što se mene tiče, mislim da je izveštaj tačan, precizan, pravedan u odnosu na Srbiju, jer nije moralno, niti je ispravno na ovakav se način ponašati i odnositi prema klubu zemalja u kojoj mi želimo da se priključimo i pridružimo sobstvenom odlukom i sobstvenim izborom i onda nema smisla obesmišljavati sve našim ponašanjem. Tako da, spoljnu politiku apsolutno i kompletno moramo da uskladimo sa politikom Evropske unije, ukoliko hoćemo i želimo zaista da budemo punopravni članice Evropske unije. Ovo što, još jednu rečenicu, ovo što mi imamo posebno u poslednjih 10 godina ove vlasti je večni put sa ciljem da se tamo nikada ne stigne. I hoćemo li stići? Ja nisam ni krenula. Ja ne volim tako unificiranje, takvu diktaturu. Ja ne volim da mi neko ko nema definisanu spoljnu politiku kaže da ja moram da se usaglasim s njima, jer zapravo neka nam Evropa kaže koja je njena zajednička spoljna politika. Oni nemaju zajedničku spoljnu politiku prema Kosovu, oni nemaju zajedničku spoljnu politiku prema odnosu sada prema Rusiji, odnosno imaju delimično onda gde im odgovara, a svaka od tih zemalja gleda svoje interese ili bar neke. Dakle, ne postoji to jedinstvo koje se nama plasira. I sve dok oni se ne dogovore, a pre svega pre nego što nas prime, jer ja se slažem da je to put da se ne stigne, ali ne zato što mi se loše ponašamo, nego zato što oni suštinski ne žele da nas prime i to su mnogo puta rekli. Oni su do ovog sukoba u Ukrajini govorili o tome da treba prvo reformisati Evropsku uniju, pa treba prvo rešiti ovo, pa treba prvo rešiti ono, a za sve to vreme mi treba da se ponašamo onako kako nam oni kažu. Ja prosto nisam pristalica takvog ponašanja i takvog diktiranja ponašanja. I dobro, kada pričate o toj jedinstvenoj politici Evropske unije, imali smo, to je sad već pre 3 dana, pre 3 dana ovo glasanje povodom prijema Kosova u Savet Evrope. I mi smo ovde pričali i juče i prekjuče i nekako smo iznenađeni, pa i uvređeni ponašanjem pojedinih zemalja. A jesmo li mogli očekivati ovako glasanje? Ja mislim i da jesmo mogli da očekujemo i tek ćemo dobijati ovakva glasanja i ovakve ishode. I opet ću da ponovim, mislim da je to u skladu sa dogovorom koji je Srbija napravila. Prvo, Briselskim sporazumom 2013. kada u jednoj od tačaka Briselskog sporazuma jasno stoji da Srbija i Kosovo jedna drugu neće ometati na putu ka Evropskoj uniji. Ja mislim da je ovde svima poznato, posebno političarima, da članstvo u Evropskoj... Ali stoji i da ste se obavezali da napravite zajednicu srpskih opština. Stoji i to, naravno da stoji. Zar ste očekivali da ću to da negiram? Članstvo neke teritorije koja nije već nezavisna država nije moguće u Evropskoj uniji. Srbija je to potpisala. I sad ja ne kritikujem potpisnika. To je potpisao tadašnji premijer Dačić
uz saglasnost predsednika Vučića, tada je bio potpredsednik vlade, ja to ne kritikujem. Ja mislim da je to dobra stvar. Mislim da je loše bilo što pre toga neka vlada nije imala snage da napiše i potpiše takav sporazum. E, pošto smo već to prihvatili, onda to mora da se implementira. Naravno da treba da se implementira i dogovoreno od strane Prištine zajednica srpskih opština i da se nađe napokon model koji će biti u skladu sa njihovim ustavom, da se više ne bi obrazlagalo kako nije u skladu sa ustavom. Sigurno je moguće pronaći način i to je sve obaveza potpisnika. I ono što nas ovde ne treba da iznenađuje, ponašanje tih država koje su sada počele da menjaju malo stavove u odnosu na Kosovo, je posledica dogovora ovih poslednjih iz Ohrida i od pre par meseci iz Brisela. Mi smo obesmislili ponovo svoje obećanje ovakvim pristupom sada glasanju kada smo mi glasali protiv. Ja sam očekivao da će nakon Ohridskog dijaloga i Srbija da glasa za ili makar da bude uzdržana ako već a ne da glasa ovako protiv. I šta mi možemo da očekujemo kad smo nesolidan partner u pregovorima i razgovorima i Evropi i tom Kosovu? Kakve ostavljamo sada, kakve ćemo imati atmosferu i uslove za razgovor 2. maja? Ako predsednik Vučić... E, pričat ćemo o 2. maju. Sad, kada mi to kažete, ok, ja razumem sve što ste rekli, ali neko bi vam sada rekao, ali mi smo se umorili od tog pouzdanog partnerstva, jer smo mi sve radili, tako će reći, a za uzrat smo dobili ništa. I evo, ne dobijamo ni ono što je moralo kao prva polazna tačka da se ispuni, a to je zajednica srpskih opština. Zajednica srpskih opština je trebalo da se ispuni i da se formira, nije sporno. Ali paralelno sa tim, Srbija je pokrenula, znači, potpisali smo Briselski sporazum i istog dana pokrenuli kampanju od priznavanja koja nije prekinuta do dana današnjeg. Napravljen je neki moratorijum par godina, ali se radilo i tokom tog moratorijuma. A jesu li svi ostali potpisnici Briselskog se ponašali kako treba, jesu svi poštovali? Pa znate šta? Ne moramo samo njega. Ajde da krenemo i od rezolucije 12. Pa od svih tih dokumenta za koji se ne poštuju, generalno se dogledali ih niko ne poštuju. A kako se ne poštuju? Pa evo, vi mi uverite da se poštuju. Pa Kumanovski sporazum je prvi neki papir nakon rata koji je potpisan u šatoru kada je Srbija najurena sa Kosova nakon rata. Je li tako? Sutradan je 1244 rezolucija legalizovala to bombardovanje potpuno. Zatim je Kosovo na konto rezolucije 1244 proglasilo nezavisnost. Plan u Rambujevu koji je Srbija odbila, a bolje da ga nije odbila, valjda nam je sada svima jasno iz ovog iskustva nakon toga šta je bolje. Plan iz Rambujeva je integrisan u rezoluciju 1244. Ahtisarijev plan koji je Srbija takođe odbila je integrisan u kosovski ustav i kosovske zakone. Ahtisarijev plan je danas kičma odbrane srpske zajednice na Kosovu. Ja mislim da je to sve što sam rekao tačno. Onda smo nakon svega toga došli do Briselskog sporazuma koji je potpisan jedan, drugi, treći plan, dokument, pa Briselski sporazum, pa sad ovaj u Ohridu, i jedan iz drugog izlazi i to je jedan kontinuitet i evolucija i mi smo došli u ovu tačku u kojoj se sad nalazimo. Nemamo kud više dalje. Ne možemo se vraćamo nazad. Ovde postoji ideje kod nekih, što je najgore, opozicionih partija, kako je trebalo sada predsednik Skupštine Orlić po srpskim zakonima da raspiše ove vanredne lokalne izbore na severu Kosova. Pa ja ne znam gde nas to vodi. Ja ne znam ima li svest ti političari šta nude i kakvu perspektivu ovim ljudima u Srbiji. E, i ta tačka do koje smo sad došli, gde nam je ona? Ja bih samo prethodno, naravno neću da deo po deo debatujem sve ovo što je rečeno, ali mislim da smo, samo bih jedno, rezolucija 1244 ne predviđa nezavisno Kosovo. I mislim da je to vrlo važno. I tako je definisana i redefinisana i predefinisana svaka tačka koju ste vi pomenuli. Dakle, rezolucija 1244 zapravo kaže da je Kosovo deo Srbije. I odatle se pošlo i zbog toga se mi ponašamo kako se ponašamo. Ali sve vreme se prema nama ponašaju kao prema poraženoj zemlji u ratu. Mi smo, nad nama je izvršena strašna agresija. Jači znamo ko je i znamo sve što nam se desilo, desilo nam se jer smo slabiji, jer smo mali i
Oni nam rade ono što hoće i ono što mogu. Ali ja ne želim da stalno mi budemo za to krivi. Jer mi smo zaista činili ustupke. Mi smo zaista prihvatili neke stvari koje, recimo ja mislim da imam na to pravo jer ne odlučujem. Dakle, kad kažem ja ne bih prihvatila, ja ne nosim ni odgovornost za to što sam rekla. Sve smo uradili da napravimo koliko toliko podnošljiv život za naše ljude na Kosovu. A oni danas žive u getu. Oni danas žive kao narod koji najstrašnije žive u Evropi. To se postavlja kao pitanje. Imamo u poslednjih 20 i nešto godina, imamo sve te sporazume. Radimo na tom razumevanju. Mi se nikad manje ne razumemo na Kosovu. Naravno, zato što se sporazumi ne poštuju. Sada je konačno ogoljeno rečeno da sporazumi ne važe ništa. Da potpisana dokumenta ne važe ništa. I zašto bismo mi onda jedini morali da ih poštujemo? Mi smo govorili da Ohridski sporazum, pa mi smo odmah prestali da dogovoreno poštujemo. Pa nama je predsjednik iste večeri rekao da je rekao poštovaću neke stvari, a neke neću. Zašto mi sad mislimo da je on rekao da poštovaću sve? Ja stvarno ne mogu tako da se postavim. Ako je rečeno da neke nećemo poštovati, one koje nam ne odgovaraju, kao što ni druge zemlje, ni jedan svoj potpis ne poštuju u delu kojemu ne odgovara, ne vidim zašto smo mi. Jesmo li mi ravnopravna zemlja sa svim demokratskim pravima kao druge zemlje, ili smo mi nečija, ne znam šta, dominion neki ili ne znam šta tamo, pa nam se svakog dana naređuje kako da se ponašamo. A da li vi možete uopšte da zamislite situaciju da Srbija poprije mu Kosova bude uzdržana, da glasa tako? Uzdržana? Mora da bude protiv. Pa mislim, jedino što može da uradi Srbija. Možete zamisliti da dođemo do te tačke da Srbija bude da glasa za prijem ili kao što je rekao Zoran da bude barem uzdržana? A da li vi možete zamisliti jednu zemlju na svetu koja se odrekla 15% svoje teritorije glasajući za to da je neko drugi uzme? Ako postoji takva zemlja, onda možda i Srbija to može da bude, ali ja za takvu zemlju ne znam. Da. Kada pričamo o glasanju o prijemu Kosova u Savet Evrope, tu smo negde najviše razočarani. Evo, premijerka je otkazala posetu Grcima. Iako je bila grčka predsednica pre, koliko je bila ovde, pre 2-3 nedelje, ne znam sad tačno datum kad je bila, i govorilo se o principijelnosti i doslednosti Grčke. I je li sad Grčka pala na tom? A što ne prekinemo mi diplomatske odnose lepo sa svim državama koje su priznale Kosovo? Šta znači sad premijerki neće da ode u Grčku zato što je Grčka nije glasala protiv Saveta Evrope? Evo, to vas upravo i pitam. Možemo li mi... Zašto ide na poziv kada ode u Nemačku? Šta će u Nemačku? Zašto ide u Francusku, Italiju? Zašto mi ne uvedemo sankcije sada Evropskoj uniji i počnemo mi da se ponašamo kao stvarni pobednici tog kosovskog rata? Hoćete da mi kažete da se mi ljutimo, a da tako ne može da se ponaša u diplomatiji? Naravno da se ljutimo umjesto da prihvatimo sobstvene poraze, sobstvenu odgovornost za nakaznu politiku Miloševića i Šešelja koji su vodili 90. godina, koja je dovela do rata i bombardovanja na Kosovu i bombardovanja Srbije. I kad će to više ovde jednom otvoreno se kaže narodu da to tako ne sme da se radi? Zašto smo mi bombardovani? Jel može neko da da odgovor ovde? Od predsednika Vučića pa nadalje. Ne pije vodu odgovor, bombardovani smo da bi nam neko oteo teritoriju. Zato što je Srbija 90. godina radila ono što danas radi Putin u Ukrajini. Srbija je izvozila svoje ratove, sukobe i politiku želeći da promeni granice, želeći da formira Veliku Srbiju. Pa setite se kako je krenulo. Ko je formirao sintagmu Karlovac, Ogulin, Virovitica? Je li to uradio Šešelj ili uradio neko drugi? I ko je vodio te ratove? Prema tome, u tom nizu koji je Srbija napravila u tim ratnim avanturama od Slovenije, Hrvatske, Bosne do Kosova, da nije bilo te politike, ne bi bilo ni bombardovanja. Da nije Srbija pokušala da napravi neku vrstu reciprociteta, pa su zamislili kad može iz Hrvatske da se iseli više stotina hiljada ljudi, što mi ne bismo najurili Albance sa Kosova i da zadržimo tu teritoriju. Ali ni jedno ni drugo nije bilo ispravno. I jedno i drugo je bilo produkt srpske politike. Su bombardovali Hrvatsku zbog toga? Samo sekund. Nemojte, ja vas nisam prekidao. Znači, apropo ovoga
kako se mi ponašamo, zar mi nismo, zašto se mi ponašamo kao da smo poraženi. Kako vama izgleda onaj dijalog negde, ja mislim, koji je bio 8. i 9. juni 99. godine, naš oficir sa prevodiocem razgovara sa britanskim jednim, on pokaže na sat, kaže, gospodo, imate pola sata. Pa ne, mi nešto, gubite vreme, sad imate 28 minuta. Ako smo mi na taj način pobedili, je li to pobedničko pokazivanje sata, je li taj oficer britanski pokazao, jao, izvinite, ja sam izgubio. Je li tako treba da se ponašamo? Pa očigledno sa nekim ko ne zna drugačije da se priča, nije ni moglo drugačije. Jer su se onda pokupili pa su otišli za 28 minuta. Ja ovo ne govorim zato što sam srećan. Izrazito sam tužan, odmah da vam kažem. Srbija nije smela da ulazi u ratove. I upravo je Vuk Drašković, tadašnji ministar inostranih poslova, koji kaže svaka mina, svaka bomba koja je pala na Srbiju, na Kosovo, iz NATO aviona je imala Miloševićevo punjenje. To je surova i teška istina. I mi moramo sa tim da se suočimo. Srbija je, nažalost, 99. u Kumanovu tim potpisom izgubila pravo na dalje upravljanje Kosova. I još jednu rečenicu samo. Rezolucija 1244 je, malo što sam rekao, u nju je integrisan plan iz Rambujea, je li tako? Šta piše u planu iz Rambujea? Ne piše tamo, tamo se govori... Samo sekundu, u planu iz Rambujea lepo i jasno piše da će se nakon 3 godine na referendumu građani Kosova izjasniti o statusu Kosova. Jel se to desilo? Da li to tako piše? Piše, jel se to desilo? A šta vi očekujete od 95% Albanaca, kako će se izjasne? Ne očekujem ništa, nije bilo referendum. Nakon proterivanja 800.000 ljudi preko prokletija, šta očekujemo, kako se izjasne? Nije poštovana rezolucija. Uvaženi referendum na kom su se već izjasnili. A opet birate šta ćete da poštujete iz potpisanog i nepotpisanog. Dakle, nije prošlo 3 godine, nije bilo referenduma, nisu se izjasnili ovako ili onako. Prihvaćen je rezultat prethodnog referenduma. Kog prethodnog referenduma? Pa bio je referendum na Kosovu. Ko je izašao na taj referendum? O čemu vi pričate? Mislim da mi, neću da o tome šta piše, nisam ja srećna ni zbog Kumanovskog sporazuma, ni zbog... Pa, a mislite da sam ja srećna? Niste ni vi, nisam ni ja, sigurna sam. Ali nije stvar u tome. Stvar je u tome što mi treba da budemo, da se osjećamo stalno krivim. Izvinite, ni moje dete, ni moja unuka, ni vaši unuci nisu krivi za Miloševića. Ja sam bila među onima koji su stalno smatrali Miloševića krivim. A zašto je po vama, zašto je kriv bio? Danas ne mislim da je samo Milošević kriv. A zašto je bio kriv po vama tada? Ma, sad duge priče, ne bih uopšte o tome pričala mnogo, ne bih išla daleko. A je li sad ovo glasanje, je li to odraz naših bilateralnih odnosa, ajde da uzmemo sa celokupnom Evropskom unijom, zapravo sa Evropskom unijom, ili bilateralnih odnosa sa ovim zemljama koje su nas, kako smo doživjeli, izneverile? Ne, naravno, nije to odnos naših odnosa. To je naših odnosa sa tim zemljama. To je odnos Amerike sa Evropom. Amerika je rešila da reši nešto što smatra problemom i da reši u određenom roku. I ona vrši takve pritiske na njih da oni više ne mogu da se otimaju. Jednostavno, to su pretnje, to su ucene, to su kažnjavanja, to su sankcije. Evropska unija planira sankcije za Mađarsku, članicu Evropske unije i NATO-a. Evropska unija planira sankcije za Poljsku. Dakle, oni vladaju strahom. I Grčka, naravno, koja je bila, vi znate, u kojoj specifičnoj poziciji i Grčka mora u krajnjoj instanci da posluša ono što joj se naredi. A što mora Grčka, ne mora Rumunija? Pitanje je, sačekajte, možda će sutra morati i Rumunija. Kipar. Vidjet ćemo dalje. Neko je pokazao više hrabrosti, neko manje. Možda su pretnje bile jače. Mi imamo u tom demokratskom svetu, ja namjerno hoću da se osvrnem na ono što se lično mene tiče, mi juče imamo odluku da neko naređuje Srbiji da ugasi 2 medija. S kojim pravom oni koji su nas učili da istina uvek mora da se sazna tako što će biti više izvora, što će se čuti druga strana, oni sad nas uče da postoji samo jedna strana. Jedini čovek u Americi koji je imao hrabrosti da kaže mišljenje druge strane, juče je dobio otkaz. Je li to demokratija? Je li to Evropa o kojoj smo maštali? Sutra će se ugasiti Sputnik ili RT, ako bude zavisilo od njih. Ja se nadam da neće i sigurna sam da neće. U ovoj zemlji ipak odlučujemo mi, naša vlada i naša vlast. Ali ostaje...
Šta ostaje? Šta ostaje nama? Ostao bi Happy, šta brinete? Ne brinem ja o Happy-u, ali mogu da kažem našim poštovaocima, oni koji nas čitaju, ostaje Telegram. Mi imamo Telegram, neka instaliraju aplikaciju Telegram. Imate zamerku neku na Happy, pa oni rade vaš posao par excellence. Ne rade oni moj posao, oni rade svoj posao. I oni rade po svojoj uređivačkoj politici, a mi radimo po našoj. I ako ste primetili, osim tih američkih i evropskih mrzitelja, kad god su ovde rađene nekakve ankete, analize, medija, nikad Sputnik nije bio na vrhu propagandističkog izveštavanja. Pre toga su bili bar 5 ili 10 srpskih medija, jer Sputnik se ne bavi propagandom. Sputnik je mediji koji je došao da pokaže ruski stav ovde, jer se ovde vidi samo zapadni stav. Kao što i vaš stav danas bio tipično zapadni stav, tako postoji u medijima. Da nema ovakvih televizija, ovakav moj stav se ne bi vidio. Gde vi vidite ovakav stav? Ja na mnogo televizija vidim i na tom Happy-u. Da li vidite ovakav stav na Pinku? Da li vidite na Happy-u? Vidim apsolutno i na Happy-u. A gde vidite na Happy-u? Na Happy-u svako jutro. U aktuelnostima onim koje počinju od 8 pa do 3 ujutru kad je Trump u kampanji. A od 7 do 11 svakog jutra imate tamo ljude koji sede. 80% gostiju Happy-a ima vaš stav. Pa nije tačno, niste upravo, pa ja gledam isto Happy. Pa gledamo zajedno, hoćete da nabrojim imena ljudi koji... Evo, mene su jednom zvali pa su otkazali. Znate koje obrazloženje bilo? Zato zovu Obradovića, zato zovu Trifunovića. Kog Obradovića i Trifunovića? Darka Obradovića. Dobro. Pa Trifunovića. To su ljudi koji imaju isti stav kao vi. I ima jako mnogo takvih ljudi. Sličan, naravno, ne postoji ništa. Dakle, mnogo takvih ljudi i na Pinku. Isto tako. I na RTS-u isto tako. Vi sad hoćete da dokažete kako Pink i Happy nisu propagandna naša mera. Nemam ja nameru da se bavim Pinkom i Happy-em. Ja mogu samo da pričamo... I nećemo ovde da se bavimo drugim televizijama. Da, mislim da je svima jasno. Ovde pričamo svi i o svemu. Ali, dobro, i ako sve sad ovo sagledamo, što se dešavalo, drugog... Maja, predsednik treba da nije još odlučio, nadam se da noćas nije neka odluka pala, ali koliko sam video da se juče rekao da će odlučiti da li će da ide. I ajde da uzmemo da će otići. Ako je tako kako mi sada pričamo, ako se ne poštuje, šta je onda svrha našeg daljeg pregovaranja? Mislim da je vrlo važno da mi pokažemo dobru volju i želju da se napravi nekakav kompromis. Ali mi sedimo za stolom uvek s jedne strane Srbija, s druge strane predstavnik Prištine i još cela Amerika i Evropa iz njegovih leđa koje se ne vidi. I zbog toga se tako ponaša Kurti. Zato što on zna da što god on uradio, to će biti prihvaćeno. Zato što samo je njemu rečeno da će biti priznati izbori na koje će izaći 15 ljudi. A baš zbog toga vas pitam. Ali zašto bismo mi... Šta je poenta sedenja za tim stolom? Poenta je da ne kažu Srbija neće da pregovara. Ja ne kažem da treba sad da prekinemo sve, ali... Poenta je da ne kažu Srbija neće da pregovara. Mi hoćemo. Ajte da se dogovorimo. Ajte da poštujemo ono. Nemojte nam govoriti, kao što je bilo na početku cele ove priče, briselskim sporazumom, dogovorena zajednica srpskih opština. I onda se pojavljuje čovek iz Evrope i kaže, mi smo dali 15 predloga za zajednicu Prištine. Kojih 15? Pa imamo jedan potpisan. O čemu mi sad pričamo? I sad oni definišu, redefinišu i smišljaju novu ZSO koja bi se tako zvala, a bila nešto 10. Pa ne može se tako razgovarati. Hele, ja sam i prethodno 2 dana i ovde, ne mogu sad se setim, ali barem 2 sagovornika vaših i mojih kolega su rekli mi treba da odemo u Brisel sa našim predlogom te zajednice srpskih opština. Sa kojim predlogom? Pa potpisan je predlog. Mi imamo briselski dogovor gde je tačno definisano kako izgleda za sve. Šta sad ponovo pričamo? Ali dobro, ali ako se niko ne pridržava toga, što onda sad ne bi dali mi neki predlog kao inicijativu? Kažu kad imaš inicijativu, onda si u prednosti. Pa mislim, to je sad stvar taktike, stvar dogovora, stvar pregovarača, temperamenta, načina komunikacije. Kad bi mene neko pitao, a hvala Bogu ne pita me, ne bih volila da me pita, nije dobro biti u toj poziciji, ja bih rekla, ma ne interesuje, potpišite pa dođite. Šta kažete vi? Pa ne, ja moram malo da se vratim samo. Ajde vidimo kako smo mi došli do ove situacije i zbog čega smo sada u kriznom periodu pregovaranja i razgovaranja. Pre pola godine... Šta je napravilo krizu? Pa napravila je opet srpska politika krizu. Zato što je srpska politika očigledno projektovala ovu situaciju u kojoj će moći... A na šta mislite kad to kažete? Na izlazak iz institucije? Tako je, tako je. Znači imali smo...
u decembru, ajde kažem da krenemo od tada, one barikade, blokade koje su gotovo došle do fizičkog sukoba, tako je bilo. Nakon toga imamo izlazak svih Srba iz svih institucija kosovskih i izaziva se obaveza u skladu sa zakonom da se raspišu izbori u severnim, ove četiri severne opštine, je li tako? Ko je izazvao? Izazvali su Srbi zato što su napustili, podneli ostavke. Ovaj mora da raspiše izbore. Ali što su napustili? Što su izašli? Pa što su izašli? Pa evo, ćemo da se vratimo sada. A što su ulazili uopšte? Jesu imali razloga da uđu kad su ulazili u te institucije, pa su sad odjednom našli naknadno neki razlog da izađu. Ajte da se ne igramo tih igara. Znači, izašli su sami iz institucija sa namerom da izazovu vanredne izbore. Vanredne izbore su dobili i onda su znali da će da ih bojkotuju. To je, zbog toga kažem da je to bio projekat. Odloženi su jednom, pokušano je da se dogovori da ipak izađu na izbore i mislim da je predsednik Vučić u nekim od tih razgovora i rekao da je okej, pošto je krenulo se u pozitivnom pravcu, da se vrate Srbi u institucije. Kako mogu da se vrate ako ne izađu na izbore i putem izbora da se vrate u institucije? Međutim, ne, krši se i to obećanje, pozivaju se na bojkot. Dobro, jesmo li negde se stekao utisak da smo očekivali da će biti pomereni, pa da će biti vremena da se pomera? Očigledno da nije moglo dva puta da se pomeri. Jednom su pomereni. I onda se sad mi ljutimo na vladu Kurtija, što nije odložio još jednom, pa još jednom izbore, do kada da ih odlaže. On ima čovjek svoje neke rokove. On mora da poštuje sopstveni zakon i ustav. Prema tome, zato kažem da je to bio projekat. Zašto projekat? Da bi mogla sad Ana Brnabić da ne ode u Atinu, da bi mogli da prave haos ovde dodatni, da bi mogli da čujemo od predsednika Vučića, razmisliću da li ću da idem uopšte 2. maja, pa evo razmisli da li ćeš da ideš. Znači, a vi biste ga savjetovali da ode? Ja bih ga savjetovao apsolutno da ode. Ja da je mene slušao... Ja isto mislim da treba da ode, da mora da se razgovara. Okretanjem leđa problemima, problemi se ne rešaju. Da je mene slušao, pozvao bi ljude da izađu na izbore, pa da u punom kapacitetu ode na te pregovore i razgovore, da ode sa autoritetom čoveka koji poštuje dogovore, a ne nekog ko ne poštuje dogovore. I druga stvar, kako da ode? Ali čekajte, sad stvarno moram da vas pitam. Čekaj, pa koji dogovor poštuje Priština? Zamislite, šta vi mislite sada da ste mene vi pozvali juče u ovu emisiju i razgovor sa gospođom Ljubinkom, a da ste me prethodno ovde u studiju opisali kao terorističkog ološa, da ste opisali nju kao notornog lažova iz Likovca i sad mi treba sedimo ovde i razgovaramo sa vama. Kako će on da ode 2. maja na razgovor, a otići će i treba da ode, a danas i juče i prekjuče onako priča o ljudima sa kojima će sedi za sto. Pa ja mislim da to ostavlja jako loš utisak svima nama. Ja kao građanin, evo, rekla je gospođa Ljubinka da ja predstavljam sve nešto suprotno od njenog političkog stava i od velike većine... Dobro je da imamo i suprotnosti, nije to ništa loše. Ali se ja loše osjećam. Ja ne volim kad moj predsednik u takvo luzerskoj atmosferi odlazi na taj razgovor. Jer ja ne mogu drugačije to da definišem ako on prinuđen da priča s teroristom za istim stolom i lažovom koji ga laže, kako on kaže, decenijama. Nisam siguran da je to baš tako. I zbog čega on koristi tu retoriku? To je neprimerena retorika. Onda ga kopira premijerka Ana Brnabić u svim tim užasnim definisanjem ljudi sa kojima treba da razgovaraju i onda mi pričamo pa što se kao oni ljute na nas, pa kako da se ne ljute? Kako može neko da kaže pa to je za unutrašnju upotrebu, nema veze, on se to dogovorio sa zapadnim liderima da ih ovde vređa, a tamo će da im ispuni i deliveruje. To je ovaj drugi narativ koji ide iz opozicije. On se dogovorio, pa znaju oni da nema kakav dogovor. Pa i ovo je poruka kad nekom nešto kažeš javno još veća nego kad pričaš u četiri oka. Mora makar da vodi elementarno računa kako se obraća tim ljudima. Ili neka, kao što sam malo čas rekao, da lepo kažemo, ljudi, mi nećemo da idemo u Evropsku uniju, naš nije interes da idemo tamo, nešto ćemo drugo da radimo, pa nek organizuje život onda u takvim uslovima. Ali kada sam vas i malo prepitao, evo sad mogu da dodam na to, ako predsjednik zaista kaže prevareni smo i da smo prevareni, izmanipulisani ili ne znam kako je već nazvao i od partnera s kojima pregovaramo, ne misleći na Prištinu, nego na međunarodnu zajednicu,
opet se postavlja i logično je da se postavi pitanje, ali čekajte, šta radimo za tim stolom ako ovi ne poštuju, ovi su nas obmanuli i prevarili? Znači, je li mi idemo za taj sto samo da bi rekli mi nećemo da obstruiramo razgovor? Ne. Ima jedna vrlo važna stvar i ja mislim da naš predsjednik kao čovjek koji za sebe kaže da je, kako kaže, starac u politici, odnosno čovjek koji ima jako mnogo iskustva u politici, on to jako dobro zna. Postoje dva sredstva razgovora između država. Jedan je diplomatija, znači razgovor, a drugi je bombardovanje. Mi smo probali onaj drugi. Mi smo imali bombardovanje. Mi danas vidimo da ni jedan dogovor koji je potpisan, počet od, recimo, da ne idemo mnogo dalje u prošlost, ali ajde da krenemo od obećanja Gorbačovu da se neće širiti. No, dobro, ja sam malo preko 2000, pa ništa se ne poštuje. Pa ovaj Minski 1, pa Minski 2, pa Briselski. Ne samo da se nisu poštovali, nego je rečeno javno. Mi smo potpisali da ne bismo poštovali. I kad on to sve zna, a zna da je mnogo bolje sesti nego čekati bombe, jer to više nikome očigledno nije problem. Kina samo čeka kad će Amerika da napuji, da Tajvan da počne rat. Mislim, mi se nalazimo u situaciji da smo svi na ivici nekog strašnog rata. I ako je već tako, onda ne treba mi da doprinosimo tom ratu. Mnogo je bolje razgovarati 100 godina nego ratovati jedan dan. I ne dati im bilo kakav izgovor da mogu bilo kakvi vid sile. Dajte da mi razgovaramo, dajte da ponudimo varijante. Ja sam sigurna, ja ne znam kako izgledaju razgovori iza zatvorenih vrata. Možda zaista mi iznosimo i neke predloge. Možda se mi nešto više dogovaramo nego onog što se javno kaže. Jer vrlo često u politici se neke stvari skrivaju dok se ne realizuju. Ako se prevrano otkriju, to je problem. Dakle, mnogo je bolje razgovarati, ja sam uvek za razgovore, nego okrenuti leđa i čekati da bombe počnu da padaju. Dobro. Ali kad sagledamo danas, nekako se činilo da su te aktivnosti po pitanju poboljšanja odnosa Srbije i Prištine u poslednjih godinu dana bile onako intenzivnije, ali opet, kada sad sumiramo, mi smo dva koraka unazad. Zato što su, dvolični zapad je ponovo radio ono što obično radi. Od nas je tražio jedno, a Kurtiju je dozvoljavao drugo. Mi smo ovde, ne kod vas, nego na mnogim mestima razgovarali o tome kako je moguće da Kurti ne sluša Ameriku. Ono je jedan jedini put kad je Amerika ozbiljno pozvala Kurtija telefonom, ambasador negde oko ponoći, Kurti je promenio odluku. A sve ovo drugo, pričam ti priču. Dakle, svi smo mi svedoci, mi koji manje vidimo nego recimo predsjednik države, koji manje znamo nego on, svedoci da je Kurti eksponent jedne politike koja treba da stavi tačku na poraz Srbije i na otimanje Kosova. Mi se borimo onoliko koliko možemo i kako možemo. Da li grešimo? Možda negde i grešimo. Da li retorika može da bude drugačija? Verovatno, to je stvar temperamenta. Ali suština je ista. Oni nas pocenjuju, oni nas vređaju, oni nas smatraju, ja ne znam koju reč da upotrebim, da sad ne bude moja retorika ružna. Bolje da ostavim tu otvoreno. E, jel vi vidite ovo kao uvrede? Dobro, sad bi siguran sam mnogi rekli, pa ne vređate neko, investira u tvoju zemlju i najviše dolazi. Ja vidim kao uvredu čitavog našeg političkog establishmenta nakon atentata na premijera Đinđića prema sopstvenim građanima. Oni nas vređaju. Oni svi redom, od Borisa Tadića, Koštunice, koji su zajedno sa Šešeljem i Vučićem 2006. krali na referendumu ustavnom 2 dana i 1 noć, da bi ubacili fikciju u preambulu kako je Kosovo deo Srbije i da bi definisali predsjedničku zakletvu. Tad je to počelo. Pa sve sa svim kosovskim rezolucijama koje su isto to društvo sa Šešeljem, Nikolićem, Dačićem, Vučićem usvajalo u skupštinama, u okviru jedne od tih rezolucija je i vojna ta čuvena neutralnost. Pa su onda 2008. poklonili čitav energetski sektor Rusiji i time su predali srpske interese i srpsku politiku u ruke Rusije. Za tobož čuvanje Kosova unutar sastava Srbije. Prema tome, ako imamo od 2004. praktično godine do dana današnjeg takvu politiku koja vrši aktivnu lobotomiju nad građanima Srbije, to je izdaja građana Srbije, jer je nemoguće reći ja hoću da idem u Evropsku uniju, ali su to zlikovci koji su mi oteli teritoriju, ali eto ja hoću da idem tamo. Ali nisu? Neka odgovor. Pa nisu nam oteli teritoriju, mi smo sami izgubili Kosovo. Gospođo Ljubinka, znate. Naravno. Da smo se mi borili, da je bio rat stvarni, pa bi svaka država i pobedila bilo koji deo svoje države. Samo sekund. Da završim. Znači,
zašto smo mi bombardovani je i dalje ključno pitanje. Ali to neće niko da kaže, ni Boris Tadić, ni Koštunica, ni Dačić, ni Vučić, ni Nikolić, ni Šešelj. Evo reste vi. Pa ja ću da kažem, zbog toga što smo radili ono Vukovaru, zbog toga što smo 4 godine Sarajevo otkolili i bombardovali, po kojoj rezoluciji je bombardovano Sarajevo 4 godine? Imamo sramnu onu tribinu pre neki dan u centru Beograda gde se skupili kvazi intelektualci da objasne Srbima dodatno kako Sarajevo uopšte nije bilo po opsadom i uopšte nije bilo bombardovano. Pa na što to liči? Da nije bilo toga. I na kraju da nije bilo proterano oko 800 i preko 800 hiljada Albanaca tokom 98. i 99. godine, ne bi bilo bombardovanja. To je polovina populacije. To je polovina populacije i kako su proterivani. Na graničnim prelazima uzmu im lične karte, pasoše u jedno bure, u drugo bure zapale, proteraju ih sa namerom da se nikad ne vrate više. Ovo su teške stvari koje govorim. Ali mora da se kaže istina. Jedna istina, ne postoji 10 istina. E, u tim uslovima je NATO pokrenuo avijaciju sa obrazloženjem da spreči humanitarnu katastrofu. I oni su sprečili humanitarnu katastrofu. Imali su iskustvo srpskog ratovanja... Imali su iskustvo srpskog ratovanja u Srebrenici. Za 4 dana 8300 i nešto ljudi ubijeno. Za 4 dana. Prema tome, kad neko radi te stvari u kontinuitetu 10 godina i napravi epilog sa proterivanjem 800.000 ljudi, dobije bombe. I kad se odbije, izvinite, jako je važno, i kad se odbije, niko neće da kaže zašto smo bombardovani. Onda si dobio priliku opet da ne budeš bombardovan. Pregovori u Rambujevu su nudili Srbiji 10 puta bolje uslove nego što ih danas. Mi odbijamo i Rambuje. Pa evo, malo pre ste repomenuli Vuka Draškovića, on je rekao, mi uvek propustimo priliku da propustimo priliku. Nikad ne propustimo da je propustimo. Je to, da. Ali evo da citiramo i Milana Milutinovića, kako se obratio Šeretski onako, ke sera, sera. Kad ga pitali šta će biti, hoćemo biti bombardovani, ke sera, sera. Pa to smo i dobili. Takvo ponašanje smo i... I sad, da ne bi dobili ništa tako, Vučić treba da ide drugog vaja. Vi slažete da su ovo realni, istinite stvari koje ja govorim. Meni je jako važno, ja ovo ne govorim prvi put, ali sa druge strane je kao neki zid. Odbija se to, ne žele ljudi da čuju. Ja ne mogu da shvatim. Ovo su jednostavne i tačne stvari, pa savremenici smo tih događaja. Da sve ovo što ste sad ispričali ne bi ponovo preživljavali, šta treba da radi predsednik 2. maja? Predsednik 2. maja treba da ode na sastanak u nekoj mirnoj atmosferi i ono što je mnogo važnije, on tamo je očigledno usmeno prihvatio u Briselu, tako bar kažu. Pravnici su tako protumačili ovde. Prihvatio je i u Ohridu. I mislim da je potpuno nenormalno da on dođe i kaže nešto ćemo da prihvatimo, nešto ćemo da implementiramo, nešto nećemo. Ali okej, prihvatio si to. I ono što je najvažnije, velika informacija za našu javnost je, taj sporazum je postao deo 35. pregovaračkog poglavlja. I mi bez implementacije tog sporazuma zaista ne možemo sada formalno postanemo članica Evropske unije. Ostaje za nas da razjasnimo zbog čega smo do ovde došli. Ali ako je ovo činjenica, a jeste, da to sada je i formalna stvar što se tiče našeg članstva, mi zaista moramo da otvorimo debatu šta mi hoćemo i da li hoćemo ili nećemo u Evropsku uniju. Ali to mora da bude kvalitetna debata i da se otvori prostor na nacionalnim frekvencijama, kao i ova vaša emisija i televizija. Svaka vam čast na tome. Da se čuje zaista argumentovan dijalog, a ne da dođe Vuk Jeremić posle 20 godina lobotomije, između ostalo koji je on radio, ajmo na referendum, pa sami Srbi neka odbiju svoj evropski put svojim potpisom i zaokruživanjem na tom referendumu. Pa na šta to liči? Pa dobili smo 98. referendum, 90% ljudi je zaokružilo, šta smo dobili posle tog referenduma? Jel nam još jedan takav treba referendum? To je pokvarena politika koja nije u interesu Srbije. Ako mi dozvolite samo jedno pitanje, ko je ovlastio NATO i Ameriku da nas bombarduju? Zašto nisu išle Ujedinjene nacije? Ako smo mi takvi zločinci sa čim se apsolutno svaka vaša rečenica može da se pobije, jer vi ste eliminisali apsolutno situaciju u kojoj smo bili i samo ste Srbiju izvukli kao krivca, nikad nije samo jedan kriv. I, dakle, zašto nisu išli Ujedinjene nacije u Savet bezbednosti? Tada Rusija nije stajala iza nas, je bila jako slaba.
i doneli tu odluku. Rusija glasala za rezoluciju 1244. Za rezoluciju 1244 jeste. Jeste. Ili je tom rezolucijom legalizovano bombardovanje? Ja vam to i kažem. Zašto nisu tražili dozvolu Saveta bezbednosti da nas bombarduju? Ko je njima dao? Dobili su je 10. juna 99. sutradan. To je već druga stvar. To je već poraz. Nije druga stvar. To je već poraz. Nemojte da eliminišate. Nisu imali pravo da nas bombarduju. To je jako bitna stvar. I nemojte, stvarno nema smisla. Sve ovo što ste rekli. Pa da li je moguće? Živjeli ste ovde. Znate detalje. Znate sve. Kako je moguće da taj zločinac Milošević među svim divnim ljudima oko sebe napravi toliko zla? Uopšte ne abolira Miloševića. Milošević je vodio pogrešnu politiku. Taman posla. Ali oko njega je bilo još pet Miloševića. Naravno, koji su takođe... Evo, jedan je živ, tu Šešelj, danas nam drži predavanje i lekcije. Ne, bili su Tuđmani i ostali. Nije moguće da je... Pa zašto nisu bombardovali Hrvatsku zbog Srba? To je bio... Pa kako ne shvatate? Ja sam siguran da vi shvatate i da znate da to što govorite nije baš tako. A šta nije tako? Pa nije tako, zato što se politika ne vodi na način kako je Milošević vodio. A uopšte nije sporan Milošević. Milošević je deo jednog... Milošević je deo... Ja kako razumijem, Ljubinka kaže, zašto nije sve, ako su bile pogrešne politike, zašto nije i Tuđmanova kaže? Tako je. Zašto Tuđman? Pa, znate šta, sad hoćete od mene da ja uzmem da branim ovde Tuđman. Ne, tamam, pozvali. Pa veste ga odbranili proglašavajući Miloševića jedinim krivcem. Ajmo ovako, da li je rat u Hrvatskoj trajao 5 godina? Od 1991. godine do 1995. Jeste. Na koji način se opisuje kada se pomene Hrvatski rat u Srbiji? Opisuje se samo onih 4-5 dana Oluje 1995. godine. I je li to pravi narativ ovde kako bi od nas trebalo praviti non-stop nekakve žrtve? Inače, nismo žrtve. Samo sekund. Jer nismo? Molim vas, samo kažete. Nismo jedine žrtve. Mi jesmo žrtve, ali najviše... Milošević je jedini krivac, a Srbi nisu jedine žrtve. Ali smo mi žrtve Miloševićeve politike dan danas. Dan danas smo žrtve Miloševićeve politike, čiju politiku brani najveći deo opozicionih i naravno ova vlast koja je ponikla iz njegove politike. I onoga što oni danas rade. Bez njih. Da li su Srbi i Milošević odbili plan Z4, Zagreb 4 svojevremeno? A tako ćemo, znate koliko je to trajalo? Mi možemo ovo emisiju da produžimo 2 godine. Koliko je trajalo? Imamo još 5 minuta. Ne, ali je važno zbog ovog plana da se to naglasi. Ljubinka, slažete se sigurno. Znači, Tuđman je jedva prihvatio taj plan. Postoje živi svedoci i dan danas ovde koji o tome mogu nešto da kažu. Galbraith, američki ambasador, mu je tada rekao: vi ćete ovo da prihvatite, iako je nezabeležena ovakva autonomija u svetu bilo gde, baš zbog toga što Srbi imaju sa vama iskustva kakva imaju iz Drugog svetskog rata. Tuđman je to na silu prihvatio sa uvijenom rukom iza leđa. U nadi da će to Srbi odbiti. Srbi uzmu i odbiju to. Odbiju u Kninu, odbije Milošević. Uopšte neću da branim Miloševića, daleko od toga. Znači, gledajte, nisam slučajno pomenuo da je rat trajao 5 godina. Taj rat od 5 godina je morao da se završi tim sporazumom, a ne Olujom. Znate kako se kaže, posle rata su svi generali pametni. I druga stvar. Danas svi mi znamo bolje od Miloševića i od onih drugih. Kažete da ja Miloševića non-stop krivim. Pa tu nije bilo, u toj Oluji, nije bilo borbe nikakve. Par dana, dan, dva pre nego što je krenulo, organizaciju evakuacije radila vojska Miloševićeva, je li tako? Miloševićeva vojska. Nego čija? Mile Mrkšić organizovao evakuaciju cele krajine. Pa probajte se dogovorite sa ženom i decom da idete zajedno u bioskop. Koliko će vam vremena trebati? Hoćete danas moći da krenete? Ne. Jedan ne može sad, drugo ne može sutra. A oni su organizovali za 2 dana 200.000 ljudi. Tako je, nisu organizovali, što je najgore. Nisu organizovali, nego su išli, naplašili ljude, bešte, evo, stižu. Tako je bilo. Pa vi to znate da je bilo tako. Sve to znam da je bilo, bešte stižu. Pa stizali su. Bešte stižu. I ubijali su. I oterali su ljude sa svojih ognjišta. Tako je, ubijali su i moraju da odgovaraju za to što su ubijali. Što ne odgovaraju? Prema tome... A što ne odgovaraju? Prema tome, Srbija je i srpska politika koja nije razumela nikada vreme i svet u kome živi, izazvala i tu Oluju. To je najgore od svega. Terate me da branim Miloševića, uopšte ga ne bih nikada... Vi rekli ste da ti Srbi iz Krajine, vlada Republike Srpske Krajine je prihvatila plan Z4 2003. u Domu sindikata kad je bilo u egzilu. Pazite, naknadnu pamet. Ja zato apelujem, budimo pametni danas na vreme. Ovaj plan, imajući u vidu srpsku politiku 90-ih, je dobar za Srbiju i to je poenta ovoga. Zašto je generacije briga za 90-te godine? Ne da treba da ode u
2. maja, nego treba da krene da objašnjava ljudima da je ovo dobar plan, da je ovo šansa za budućnost i da jedino članstvo Kosova i Srbije u Evropskoj uniji ukida granicu između Srbije i Kosova. E, to nam svima je jasno, ali od Evrope ne dobijate takav feedback da ćete... Svaki drugi pokušaj, svako drugo ponašanje povećava tu granicu i podiže je do Berlinskog zida. Kako ne razumete? Ne, apsolutno razumem, ali ko vam je rekao? Čekajte, a što nismo već primljeni? Zato što nećemo da idemo tamo. Pogledajte ankete, ne može se na ovakav način. Kako da odeš u Evropsku uniju sa ovakvim školskom prosvetom, zdravstvom, kako da odeš? A ne može da se reformiše zato što čekamo da rešimo Kosovo. Sad je najveći problem Kosova. Dobro, mogu i oni da naprave ko sa Rumunijom i Bugarskom, pa ako nam ne ide, pomozite nam. Sad su se zabrinuli za Dodika. Jao, ako rešimo Kosovo, uzet će nam Republiku Srpsku. Pa ko će da ti uzme Republiku Srpsku? Republika Srpska je deo Bosne i Hercegovine. Shvatite, ljudi, budućnost i ukidanje granica regiona, a ovde su svi opsednuti granicama i teritorijama, jedino dolazi u obzir sa članstvom u Evropskoj uniji čitavog Zapadnog Balkana. Kome to jedino ne odgovara da se ide u te integracije? Putinu i njegovom ratu sada, jako bi mu prijelo još jedno ovde otvaranje fronta. Pa ima ona druga teorija što kažu da ceo svet teži ka ukidanju granica i da budućnost prvo stiže u Srbiju jer mi nemamo definisane granice. Pa vidite, možemo pređemo i na globalizaciju. Ja po mom sudu globalizacija je jedna jako pozitivna stvar, ali to je, ajde da kažemo, za neku drugu temu. I globalizacija je, koja opet je sa zapada krenula, podigla i tu Kinu, i tu Indiju, pa i Rusiju. Ajde, sad kad ste to pomenuli, ne možemo da završimo ovaj razgovor, a ostalo je zaista malo vremena da ne pomenemo sada Ukrajinu, Kinu. Šta nam nagoveštao ovaj razgovor Sija i Zelenskog? Ja bih samo jednu rečenicu i neću se više vraćati na to, a to je, sudeći po ovome, mi zaključujemo da kad ode, ako ode 2. maja Vučić tamo i sve pristane što mu kažu, mi posle toga odmah idemo u Evropsku uniju. Ne. A ne, dobro. Onda da znamo, da ne moramo da se vidimo. Pa kako da vam kažem, to je jedna od prevara ovde svih i političara i analitičara, novinara koji površno to prate. Znači, niko to nikad nije rekao. Oni su rekli da nas neće primiti. Pa ne, nije tačno. Rekli su da hoće. Oni hoće da nas prime. Prvo da se oni reformišu i tako dalje. Ne, ma nije tačno. Niste u pravu. Sva sreća da će neka kolateralna dobit za ovaj deo Evrope biti zbog te zle Putinove politike i agresije na Ukrajinu, pa je Evropa sada se prestabrala i ponovo je aktuelna politika proširenja. Zato što im ne treba ovakav Balkan kakav je trenutno. To je suština. Mi smo bezbednosni sada problem i zato su se otvorila ponovo vrata Evropske unije. Dobro. Pitali ste, mislim da je besmisleno, za Sija i Zelenskog. Za Rusiju. Mislim da se Evropa presabira tek i da je shvatila koliko je pogrešila. Jedinstvo Evrope je nestalo. Je li to presabiranje počelo već od onih odlazaka Makrona i... Naravno, od Makrona je odjednom kao da se otrgao. Kada ga je nešto, sve vreme je bio, donosio odluke u skladu sa američkim željama i odjednom je shvatio ono što je i pre toga znao. On je, znači, govorio i ranije da Evropa treba da ima svoju vojsku, svoju odbranu, da ne treba da budu samo članovi NATO. I onda se to smirilo, onda je Ukrajina na neki način zaista ujedinila Evropu, dok Evropa nije počela da se budi i shvatila da ona zapravo ima najviše štete od toga. Posle Ukrajine najveća žrtva je Evropa. Žrtva je naravno i ceo svet. I Kina kao zemlja koja pretenduje na lidersko mesto u svetu, možda i prvo, i sad ako ekonomiju njenu proveravamo i upoređujemo sa američkom prema nekim, zavisno toga na koji način se meri, koji standardi se koriste, ona je čak i jača. U svakom slučaju traži svoje mesto pod suncem, lidersko mesto, ne želi da bude uvučena ni u jedan sukob. Ona podržava Rusiju na način koji neće nju uvući i dovesti u situaciju da ona bude gubitnik kao što je Evropa, gubitnik podržavajući Ukrajinu i pokušava da predloži nekakav mir. A koliko je sad prihvatljivo za ovaj drugi deo ovih koji su neprikosnoveni lideri od 1800 i koje, od Amerikanci, koliko im je prihvatljivo da Kina zauzme tu poziciju i tu vodu? Vrlo malo, oni to ne žele. Ja čak mislim, mi ćemo tek videti, poslednjih 2-3 dana se čuju neke čudne vesti sa Zapada, iz Amerike pre svega, da i Amerika shvata da ovaj rat ne može da traje beskonačno i da ne mogu da čekaju da unište Rusiju. Jer bila je ideja prvo uništimo Rusiju, pa onda se završava rat. Oni očigledno shvataju da uništiti Rusiju nikako ne mogu, da rat polako uništava sve ostale. I ukoliko je to tačno, ali nisam sigurna zaista, to tek onako pomalo proviri ispod žita,
da onda ima šanse kineski plan ili bilo čiji drugi plan. Ja mislim da u ovom trenutku Amerika nije spremna za mir, znači Evropa radi ono što Amerika kaže, i da će tek posle još većih sukoba u Evropi, međusobnih sukoba, kao Poljaci nećemo ovo, Mađari neće ono, Česi neće žito, Bugari neće žito. Dakle, tek kad to dostigne neku veću meru, da će tek onda moći da se ozbiljnije razgovara o tome. Šta kažete vi? Pa ne, ja također ne očekujem od ove inicijative sada da urodi plodom, nažalost. Mada mislim da... I ne mislimo da će biti nešto instant, nego da li je krenulo? To nas svi pratimo godinu i nešto dana i onako zabrinuto smo. Ajde kažem, volao bih da jeste. Tu se slažemo. Pa svi bi. Volao bih da jeste, ali mislim da je najveća odgovornost i najveća krivica, naravno, na Rusiji. Mislim da tamo mora da se desi neka vrsta promene koja će da zaustavi rat. Sve drugo, nisam siguran da će moći tako brzo da... Nije ni realno. Vidite, Ukrajina se bori za slobodu. I to je nešto što mora da se podrži. Srbija je u sramnom odnosu prema Ukrajini. Zamislite, Srbija se ljuti na Ukrajinu oko glasanja u Savetu Evrope pre neki dan. Je li tako? Pa dobro, a zamislite koliko ima argumenata Ukrajina da se ljuti na Srbiju. A što? Koji? Zato što je Srbija jedina država u Evropi pored Belorusije. Je li Ukrajina ikad, je li Srbija ikad spočitavala teritorijalni integritet Ukrajine? Pa evo, rekao je prekjuče predsednik, zašto bismo mi sad u buduće poštovali teritorijalni integritet, ili tako, ovih država koje su ovako u Savetu Evrope? Pa mislio je na Ukrajinu. Nego na šta je mislio? Pa prema tome, ali pazite, Srbija je jedina država. Vi ne vidite da ima pravo kod toga. Sve rezolucije protiv Ukrajine smo potpisali, protiv Rusije smo potpisali. On nema pravo, znači Vučić nema pravo da ne podrži Ukrajinu. On se ovde pravda da li je slao, da li je prodavao oružje, da li je i tako dalje, šta je radio, da li je prodao Ukrajini oružje. On mora da podrži Ukrajinu. Srbija mora da podrži Ukrajinu. I izjasnije što kad su bile rezolucije. Zato što se Ukrajina se bori za slobodu svoju, za svoju slobodu. Pa vidite... Ali gde nije Vučić podržao? Ja mislim da vi ćete znati, ispravite me ako kažem nešto pogrešno. Već ste rekli, ali ajde. Ne, ne, Putin, Rusija je priznala nezavisnost Ukrajine 2003. konačno taj proces završen, je li tako? Tako je. Putin je bio na vlasti. Tako je. Priznao je, on je čovjek potpisao nezavisnost Ukrajine. I zašto sad napada jednu državu? Zašto napada državu i hoće da je uništi sa namerom, kaže, ukrajinski narod ne postoji, to je nekakva izmišljotina. Tako je krenuo. Hoćete da vam kažem zašto? A prethodno je on, kakav je to čovek, kako on poštuje svoj potpis, na što to liči? On je lično priznao Ukrajinu. Drugi mogu da ne poštuju, samo on je nije dobro. Ne, znači, pošto drugi ne poštuju, i on treba da ne poštuje. Druge ste branili što ne poštuju svoje potpise do pre pet minuta. Pa šta su, ko šta? Sve potpise. Minski sporazum 1, Minski 2, Briselski i tako dalje. 1244. 1244. Dejtonski. Ništa ne poštuju. Ko ne poštuje Dejtonski sporazum? Pa šta treba? Dejtonski sporazum je zakucao Bosnu. Jadna ova Bosna se guši u Dejtonskom sporazumu. A promenite ga. A poštujte ga dok važi. Naravno da treba da se promeni da bi se dala šansa životu tim ljudima u Bosni. Ljubinka, pa nisu sretni ni Srbi sa ovakvom Bosnom. Naravno da nisu. Nisu, nisu ni Bošnjaci ni Hrvati. Ali to se radi po zakonu, to se promeni, a ne tako, menjam ko šta mi padne na... Pa koliko ja vidim, Dodik bi malo drugačije. On bi da stavi graničare. Ne bi samo Dodik, nego i muslimani i Hrvati. Svi bi malo drugačije. Ne, pa nisam siguran da bi baš svi. Hrvati, hrvatska i srpska politika, da, oni bi i dalje da sanjaju te velikodržavne snove, a Bošnjaci, ja mislim da su jedini koji mogu ponovo da spasu Bosnu, jer tu može opet neki građanski aktivizam da da neke rezultate. Koji je građanski aktivizam pod Feređama? Glasanje za Komšića. To je građansko? Ne, ne. Glasanje za Komšića mi daje neku nadu da opet iz tog dela naroda može da krene neki progresivniji politički pravac. Opet ste me vratili na Balkan. Ja odoh u Ukrajinu i do Cija stigoh. Vi me vratiste u Bosnu. Jel imam vremena da odgovorim zašto Putin nije to poštovao? Dakle, Putin je veoma poštovao teritorijalni integritet Ukrajine. Putin je učestvovao u dva Minska sporazuma koji su insistirali na tome da Donbas bude u sastavu Ukrajine sa određenim pravima, autonomijom nekom određenom, koji je potpisao predsjednik Ukrajine. Potpisali su garanti Angela Merkel i ne znam ko je bio u Francuskoj više tada, Holand ili ko je bio u Francuskoj, nisam, Holand. Je, Francuska. Dakle, potpisali su, OEBS je bio,
potpisani Minski sporazumi, nisu se poštovali Minski sporazumi 1. Posle toga su došli Minski sporazumi 2, normandijski format. Dakle, sve međunarodna zajednica sedi, piše i potpisuje. I niko ne poštuje. Za to vreme, od 2014. godine, Ukrajina puca na svoje građane, koje su slučajno Rusi, i 2014. je Rusija nasilno ušla na Krim i anektirala te oblasti. Nije nasilno, nego lepo, bez jednog jedinog metka. Jer je bio referendum, jer je 99, zarez, ne znam koliko kakav građana... Kakav referendum? Pa to je referendum, još gori referendum od ovog 2006. A zato na Kosovu ne treba. I kod nas ne treba da bude referendum, jel da? Jer će biti glup referendum. A neće onaj njihov koji je bio... Nego ovde ne može se... Da ovde sprovedemo... Ali molim vas, budete dosledni i dozvolite da završim. Dakle, oni počinju da pucaju, da ubijaju. Tamo su aleje žrtava ukrajinskog terora. Zabranjuju ruski jezik. Ruski nije moglo da se govori ni kod frizera, ni u prodavnici, ni u školi. Ne postoje udžbenici. Putin insistira na poštovanju Minskih sporazuma. U jednom trenutku obaveštajni podaci kažu da dolazi oluja. Ti ljudi moraju da budu proterani. Za sve to vreme, po rečima Angele Merkel, Minski sporazumi su služili, a i priznanju Holanda, da se Ukrajina naoruža i naoružava se i da se njena vojska obuči i obučava se i sprema rovove i sprema sve ono što je na kraju iskoristila u odbrani od Rusije. Rusija ulazi u Donbas da spase svoj narod. I to je tačka. Dalje se razvija kako se razvija. A šta su tražili? U koga su u Kijevu spašavali na početku rata? Kijev, tamo su spašavali, uništavali su komandna mesta ukrajinske vojske koja je u tom trenutku bila... Znači, ne treba verovati predsedniku Putinu kad kaže idemo mi da preumimo ukrajinski narod. To je izmišljotina. Namera je bila takva. To ne postoji. Namera je bila takva. Pa Hitler je tako krenuo da preumljuje Evropu. Možete vi da upoređujete s čim hoćete. Pitali ste zašto, odgovorila sam vam zašto. Tragično, da. Putin je onako najbolje iskopirao pomenutog Miloševića više puta. Pa ne bih rekla. Znači da je 1991. kad je Tuđman izglasao onaj ustav u kome je, koji je bio jedna od tačaka sporenja sa Srbima, je li tako? Ustav hrvatski. Tuđman 1991. godine. Da je Milošević otišao ili poslao nekog, Branu Crnčevića ili nekog kome su Srbi tada verovali i rekao, ljudi, sve osim rata je dozvoljeno. Berlinski zid je pao. Ali što smo uvijek samo mi krivi? Dajte i drugi. Berlinski zid je pao. Sve osim rata je dozvoljeno. Danas nastupa era ljudskih prava. Pregovarat će se. Taj ustav će se izmeniti. Ali ne. Srbi su dali odgovor potaknuti. Pa da li se sećate Tuđmanovih reći? Idemo na Balvan revoluciju. Ajde da vas pitam. Šešelj se pojavlja, Karlo Bagogulin, Virovitica. E tako i Putin krenuo. Isto tako krenuo. E tako moram da završim. Ajde, recite. Šta je rekao Tuđman? Tuđman bi odmah pristao. Pa pitala ga je pokojna Milijana Baletić. Da li to znači da ću ja sutra morati da sačistim slike sa ekrana? Da sa pasošem ulazim u Hrvatsku? Bože, šta vam pada na pamet? Odgovara Tuđman. Hvala vam. Hvala na ovom razgovoru. Hvala.